Rado, gde si ti? Ne može čovjek da te nahvata nigde. Zašto su mesto legale? Čujemo te, čujemo te. Gde si ti? Zašto nam se ne javljaš ovako medijima? Nema me, mnogo mi je lepo. Nama nije lepo bez tebe, da znaš. Ja sam odlakala za stošte i što se ustavno razmetujete. Ali ja spremam stvarno, ali mi ono generalno svi pevači koji su upređeni, tako neke velike projekte, ne daju nikakve izjave. Ja sam mnogo toga pričala, od 12 godina, ste mi iscedili onako nove, znaš, od rođenja, od roditeljstva i puno nekih emisija je bilo jedan na jedan, gde sam mnogo od sebe pričala, a ništa se ovo nije desilo. I onda ja isto ne volim da se ponavljam i da... A ti si uvek zanimljiva. Voli ili sve čuo tebi da... A kaži nam, šta se dešava s tim albumom? Toliko ga dugo čekamo. Jesi stvarno toliki maler da ne može da se već jednom sklopi, a? Nije sklopljen, sve je gotovo, ali ja nisam... Nisam da bacam, kako bih rekla, pisare... Cilje. Cilje, ali kad u nešto uložiš mnogo, mnogo, mnogo para, a to stvarno mnogo para, mnogo nule u pitanju, vi znate kako što je dan album, ja nisam mogu da ga prostim sa još 50 drugim albuma, pa da se svi bore za našem sekundu svog nekog, svoje sreće, tako da malo samo da prođe neko vreme. Rado, kakav album spremaš? Kakav će to se da biti? Hoćeš li odstupati onda od svoje neke ličnosti ili imamo nešto novo, nekih kvaliteta? To sam treba da pitam i da te pitam. Svi su živi izbacili albume. Da li nisu sjajno prošli, nisu sjajno, budemo realni, izgleda se kako je pesma. Da li možemo da očekamo od tebe da će svaka biti podjednako dobra? Svaka je podjednako dobra, ja sam zato i pazila da ne izdam sada kad se sve izdali, jer sijaš, jesi li zaljubljena, moramo te pitamo. Rekla si da trebaš penzionera, je li tako? Ne, malo sam se našalila na Twitteru, meni se stvarno javljaju penzioneri na Valili. Pa videli izjavu? Nije, pa ne čitaju. Ili vidi se, ja sam rekla sportista u penziju. A sportista ili u penziju kad? Pa su 30 nešto. Pa ja se izvinjavam, čitajte, molim vas, znači meni treba jedan fizički spreman mlad muškarac. Fizički spreman da isprati tvoje. Naravno, naravno. A ne, meni se ipak se javljaju 65+, mislim, poštovanje svima, ali stvarno poštovanje. Što kaže Kaljena?